Jer je taj teret, taj zadatak, ne teret, pao na vas dvoje, zajedno ste to krenuli. Gledalci su pratili snimanje filma, imali su prilike da vide koliko je to bilo i osmišljeno dobro i tako dalje. I prosto s neke umetničke strane su očekivali da dobiju to kao projekat. Miljana je sama rekla da će ona rado da prihvati da završi to do kraja, ali nije dobila poziv. Ja baš ne znam, Ivana, ja baš nisam upućen tako u tu stranu priče. Koliko sam ja čuo, ona u jednom momentu rekla da hoće, pa onda rekla da neće, pa rekla da hoće, ali da će da se sprda na setu. A ja sam neko ko je sve ozbiljno to shvatio. Ali Ivana, do ponedeljka je bio rok sa filmom. Ja smatram da je prošao rok i da više nema snimanja. Nije prošao rok i ja sam zamolio, pošto je kompleksna situacija i nešto se desilo što nije očekivano bilo. U svakom slučaju očekivao sam da ću da dobijem još koji dan da se to završi. Međutim, nisam znao jer u jednom momentu kaže da hoće. Ivana u jednom momentu da neće, pa onda čak rekla da hoće. Hoću da ispoštujem zadatak, da ne bi bila kažnjena, ali na način na koji umem i znam. A slušaj, vidi, ja nemam problem nikakav, samo da ja dobijem dozvolu od velikog šefa, da ja mogu to da nastavim i bez nje, pošto ima još oko 25 do 30% scenarija da se završi. To jest, završen je scenarij, ali snimanja. Znači, 70% je filma završeno. Film će biti, ako se izda, ako se objavi, neviđen. To vam ja obećavam. To je sve do vas. E sad, tih 30%, naravno je ona uključena u tih 30%, ali ako ona ne želi da učestvuje... Ali ona rekla da želi da ispoštuje, to je počelo. Ja nemam problem, ja imam osmišljen već taj neki kraj, mogu čak i bez nje da ga osmislim, jer svakako je prioritet je taj viši cilj i bebica, on je, razumiješ, tu glavni. Ona tu jeste isto glavna, ali ona ako ne želi, evo ja bih sad volio da ona kaže, ali ona je neko ko će sad reći da će učestvovati, a sutra ujutru će reći da neće. Vidim da su ove slike zanimljive, smo to ti i ja ili mi bebica gleda možda. Nije nešto zanimljivo. Miljana, hoćeš učestvovati u filmu koliko bude veliki šef omogućio da se obezbedi završetak snimanja tog filma? S obzirom da je tri nedelje, ja mislim da je rok istekao za film. Jedino ako će zbog Zole da omogući da se produži. Vama se sve desilo kako ne treba. I jezero zaledilo baš na dan kad ste vi imali onu dramu. Stvarno, nevjerovatno. Katastrofa. Što najgore, katastrofa, ne možeš doći. Desilo nam se ovo u odnosu. Ali nevjerovatno. Da, u odnosu nam se ovo desilo. Snimanje na isto, razumiješ, jednostavno nam stalo. I sad ne mogu ja u onoj cijeloj situaciji, šta da sam ja otišao u srijedu po danu da molim Miljanu da ide da snima film, meni je do života bilo. Koji ni njoj, vjerovatno. Razumiješ? Tako da, eto, ako nas hoće razumta, vjerujem da hoće, ako iko ima razumijevanje, ima ga veliki šef, samo da nam da još 2-3 dana da završimo, eto, u ovoj nedelji da to odradimo, sve da bude, znači u nedelju gotovo skroz. Miljana, da li bi pristala da završiš film? Pristala bih, ali na način na koji umem i znam. A nemoj vidi, ako ti hoćeš, vidi, Ivana, ona ako neće da nastavi, dosta scena ima sa njom. Ona je vrhunski odradila do sad cijeli ovaj projekat, sve što je odrađeno do sad. E sad, ako će ona doći na snimanje... Ja ne bih voljela da ponižavam Nenada i da se snima film o Nenadu. A sad ću se setila. A ako sam primorana na to, ja ću to na sali način odraditi. Ja te mogu izaći u susret ako ti ne želiš. Ja mogu da kažem da si ti završila sa svojim snimanjem. Ja mogu da napravim drugi dio, ti znaš šta ja imam sve u glavi. Ja napravim drugi dio da nema tebe, uopšte ti odšla za Bosnu, ne javljaš mu se više tamo kod onog Zoles, nema više kontakta tebe. Samo se on snima kraj filma. Ne, ja ću uzeti kameru i izbrisati sve. Ne možeš ti obrisati, ti ne znaš rukovat s onom kamerom. Evo sad ću uzeti onom kameru, odneću u apartman i daću reporterima kada bude došli. Može, ali vidiš, o tom ti pričam. I sad ja moram u ovoj situaciji da snimam. Znači, ako hoćete da snimim, da odradim da bude neviđeno, evo sad kažem ja. Neka pristane ako hoće, nema potrebe za svađom, tenzijom, nek ide i on s nama na svjetove. Nek ide i on s nama, mene on ne smeta. Nek bude tamo malo, ako treba nešto po kablovaju, to šta? Što si snima, nemoj da ga ponižavaš. Ne ponišavam, što? Ko nek bude s nama, čovjek, šta? Nemoj da ga ponižavaš. Ko nek bude s nama, šta? Oko kablova. Pa nebitno, oko bilo čega, i ja sam oko kablova, pa i ja te trebam puniti ovu temu. Nema potrebe da ga ponižavaš. Hoću da ti kažem ako hoće, ako neće, ne kaže. Pa ja može i tako, neka on zamisli da si otišao. Ivana, izjasni se, nema potrebe za svađom. Da zovem obezbeđenje, da bude tu, da imam haos ovdje s njom. Jednostavno... Vi ste ga ponižavali u filmu svakako. Ne, ja ću izbrisati scene sa mnom i to znam kako se prišao. Ne radio da go kameru i obrisat ću sve. To je tvoja inicijativa bila. Ne može obrisati. Mogu, izbrisat ću sve.
Izbrisat ću sve. Već si pokušala jednom da izbrisaš. Da, ne možeš. Da, nemoj kamera da završava u jezero, neće biti snimanje i to je to. A Miljana, malo pre si rekla da jesi za to, a sada ne. Kada je počeo da provocira Nena da mu odakavlja? Nisam provocirao, rekao sam nek prisustuje čovjek ako hoće. Čekaj, on ako hoće neka ga završi bez tebe. Da. Ja mogu bez njega završim. Mi boli tu. Da. Ali scenariju moraš da promeniš. Ja već imam u glavi, već se zna. Imam opciju uvijek uzavršiti. Kako bi se završio film? A ne mogu da otkrivam to. Ja imam svoje autorsko pravo, ja ne želim da se pojavljam u tom filmu. Vidi, u pismu piše. Ja ne želim da se pojavljam u filmu. Da sam ja glavni odgovor i da je moja riječ poslednja. Ja ne želim da se pojavljam u tom filmu. A ti si već snima određene kao. Ja ne želim da se pojavljam. Nisam bila pri čistoj svesti i zdravoj pameti kada sam snimala to. Ne želim da se pojavim, ne bih. Sad bi ja trebalo s njom ulaziti. E, zbog tih stvari, ja nisam otišao u srijedu da to nastavim, to već bilo gotovo. Ja nemam puno, već se zna šta, kako, ko radi, kakav je kraj, ne mogu da vam opišem. Jel ti je krivo što nećeš moći, o kako idu stvari da završiš to, kako treba sa njom? Nije mi krivo jer sam ja sa svim ovim već pokazao svoj talenat za ovo i mislim da se ona tog i plaši kako će to izaći, na šta će to biti. Ne vidim zbog čega, na neki način je i ona neko koji tu mnogo doprinio što se tiče glume, fantastično od gluma. Ne mogu da griješim duš. Ja ne želim da se pojavljam u tom filmu. Kogod me bude stavio u tom filmu, tužit ću ga jer nisam bila pri čistoj svesti i zdravoj pameti. Nisam znala što... Ajde, ne fantaziraj! Ja bi mogao na svoju odgovornost da ga izdam, nema veze, nek me tuži. Ja se ne bi tog plašao, ali ne želim ja sad u raspravu s tobom. Nema ništa od toga. To je zadatak, nekad završi film kako bez tebe i to je to. Marija, izvoli, ajde da čujemo tvoju... Pa da, ne. Povodom svega ovo. Da ti kažem, odmah rješenje situacije. Ona bi pristala sad da snima, da ona ide sa mnom i to sve, da to bude, znaš, jer ona sad u svojoj glavi, ona vidi moj stav, ona vidi šta je napravila i nju to sad boli, da ti ja objasnim, znam šta je reši. Ona bi sad pristala snimat kad bi ja njoj rekao, znaš, ajde idemo snimat ovo, ono, bit će sve ko zna, možda ovo popričat ćemo vam tamo, ali ja to ne želim. Ma 100%, pa garantujem. A ja ne želim, meni je to ponižavala. Nego je sad njoj krivo što je ona uopšte ispričala to i ponižavala Nenada kroz sve te scene, ali žao mi je, ti si to uradila. To si ispričala. Ali ne moram više da radim. Ne moraš. Pa nemo, pa te tera neko. Neka, eto vidiš kako je on smislio sada. Miljana otišla u Derventu, on nastavlja film. Ne moramo u Derventu, možemo staviti. Nekoliko scena i to je to. Zadatak je velikog šefa. Dobio je zadatak, neka završi zadatak, bez obzira što biste zajedni. Možemo staviti čak i da je ušla u zadrugu Miljana. Razumiješ? Imamo tak više opcija, nije uopšte pojenta sada su odšla kod mene, kod da bi ti došla sad kod mene, nego znaš ono, nije bitno šta. Znači uglavnom, Marija se ne buni isto da... No, Marija se ne buni, žena, razumiješ, svaka je čast. Kako hoćeš, nemoj da ti ja imamo drama, zbog kog svađe rasprave. Nema potrebe, mi nemamo nikakav kontakt, zato nećemo ga imati do kraja realitija. Nećemo ga imati, naravno, i na moju inicijativu. Ja da želim, imal bi ga, to moraš biti. Dobro, ti misli okay. Kako, ako ti je lakše, ti misli tako. Pa da ne bude sada ti nešto. Dobro. Ješ ti naprava sranje, ali... Znam ja kako je tebi, vrlo dobro, tako da nemoj mi udarati sad na kompleks jer nisam baš trenutno nešto Filipe Caro, nisam te prepoznao. Ja vidim da je njoj odlično, da je super. Uopšte ne, ranije je više tugovala, a sada ne. Miljana, kako se osjećaš? Jel si srećna od pomirenja sa bebicom? Srećna sam, Ivana, zaista sam srećna. Malo mi je bio problem da sada... Razjasnila je nešto sebi za ovo vreme dok je bila sa njim. I Mikica je sve rekao malo čas kada je po trčke... izabrao i sve sam rekla juče na intervjuu, zaista kako se osjećam. Šta je Mikica rekao? Da ti je bio navik. Šta si rekao ti? Misli na ovo što si rekao, vidiš, ona sad već meni ljubomoriše što je Mikica rekao, što je Anita rekao da može biti sa mnom. Ne, ali je bila jedna priča, a sad je nešto druga. Gledanje. Pa čekaj, tada je bila priča da ništa oni nisu imali, samo je on igrao sa zvezdama. I sada kad je slegla situacija, čekaj, Mikica nije rekao. Evo, joj, Anita može nešto hoće i ti. Evo da pitamo Mikicu. Mikice, su na pola metara bili. Ma, evo, vidiš da nije rekla za gledanje. Marija, nije rekla za gledanje. Šta je na kraju istina? Evo, kaže da nije! Ja mislim da vaše generalno ovako. Ona misli uopšte. Ona misli uopšte. Ja mislim na gledanje... Mikice, da li si rekao da su na žurici bili na pola metara? Jesu igrali tu pored nje. Pa to smo i pričali ovdje, smo bili na metara. Da sam uvijek na žurici na svoj. Jer izgleda kao si promenjiva priču, zato te pitaju ljudi. Ne, nije cura uopšte. Mene nije zvučalo da je promenjiva. To je rekao. Ti si njega budila, Ivana, lupala, kutio, ako neću provocirala, kao što sam rekla da ću ga provocirati. Ovako,
Svadbu sa Zorom ste hteli da mi organizujete 6. maja. Ja bih vas sada zamolila da mi organizujete svadbu sa Nenadom krajem februara. Ne znam u čemu je problem. Pitali su me, bilo je stiglo pitanje gledoca, ja sam rekla da želim. Niko mi povodom toga ništa ne javlja. Niko mi povodom toga ništa ne javlja. Ja to želim, pravo matičara je apsolutno sve. Što sam ovih 2-3 dana u apartmanu iz razloga što sam se navikla na ostrovu, na mir i tišinu, ovde se svađaju, nisu bila vrata do danas, nisu vrata bila do danas, sada su stavljena vrata i bit ću non stop u sobi sa Nenadom. Naravno da mi je glupo da on spava tu, a ja tamo i nedostajem i ne mogu bez njega da spavam. Isto tako danas smo se u pubu gurali na krevet. Zora me zaista više ne zanima u tom smislu. Ja sam znala kad je on meni rekao da ako još jednu grešku uradim ili ako se nešto dogodi da je gotovo, da nikada više u životu ne bi prešao preko toga, sinoć smo i seks imali, tako da apsolutno me ne zanima više Zora u tom smislu ljubavnom. Prošla je ta navika, shvatila sam za mesec dana, zna i on sam, može da glumi koliko hoće, da sam zadnjih 10 dana i gledala u kamere i sekirala se da li je Nenad sa Majom i nisam mogla... I gledala u kamere i sekirala se da li je Nenad sa Majom i pušila jednu za drugom cigaretu, je li tako bila? Jes. Pa sam se svađala sa tobom, ti si mi govori, idi ako ti interesuje da vidiš. Da. Ja nisam htjela ispoštovanja prema tebi jer sam tada bila sa tobom. Znam. Ovo je kap samo koja je prelila čašu. Ja svu krivicu uzimam na sebe, nadam se da tako, znam da tako ljudi i vide. Ja ne želim apsolutno nikakav kontakt više do kraja realitija jer smatram da sam uradila... To je jasno, osim kad ovdje baš moramo, ali i to će biti vrlo kratko, vjerovatno. Naravno, više nećemo ni morati, nedelju, dve, svakog čuda, tri dana dosta, zavisi od aktera da li žele priča da se, ne znam šta je smiješno. Ništa nije smiješno. Zavisi od aktera da li žele da se priča nastavlja ili ne. Polomi ćeš te šoljica. Evo. Treba da pijem čaj, čoveče. E, kako je te licemerno primarno? Jedna za kafu, druga za čaj. Što se tiče filma... Što se tiče filma, ja sam snimala koliko sam mogla, više se ne osjećam zdravstveno dobro, neka nađu drugu glumicu i dozvoljavam da se film... Ja sam niko i ništa da se ovde pitam, da se ispuštuje zadatak velikog šefa, mogu čak i ja. Dobro, zanima nas svoj stav po tome. Kažem, ako ja budem, ako veliki šef bude odlučio... Ako veliki šef bude odlučio da ga snimam ja, ja ću se sprdati sa tim i to je to neće poštovati scenarija. Kad smo već do sada odradili, brutalno... Ja da budem kažnjena neću, ili ću da ispuštim scenarija. Ja ću tebi izaći u susret, ja ću scenariju prepraviti, automatski nećeš biti kažnjena jer te više nema u daljem scenariju ako ne želiš. Ali nije poenta da menjate scenariju, valjda po scenariju treba glumci da se prilagođavaju, a ne... Vidi, mi smo odradili. Scenario vama. Mama i Nenad i ja nećemo snimati nikakav film, nećemo davati na značaj. Zašto? Zato što sam mu ja preko svega prešla, ovde sam napadala tebe, napadala Nenada, pričala u korist... A ne, to će da vidi narod ponovo da se podseti svega. Pričala u korist dok sam sa njim šta odgovara meni, tako da nema potrebe da se vraćamo na to. To je zaboravljeno, želim što pre da se ratosiljam ove priče. I tako. Uglavnom, poenta cijele priče, Adame, ona nama nije neophodna za završetak filma. Nije. Pa dobro, i preko Nenadovih tih stvari si prešla. Ako ti, Viljana, nemaš problem da mi završimo to, 2-3 scene, 4 još do kraja i... Nemam apsolutno nikada. Okej, čuli smo. Da čujemo Bebić. Bebica, čujemo tvoj stav povodom ovo. A neće. Ne. Ako je ravnodušna, šta ima da ga minira? Naravno, ne znam.